Tu smo trenutno na zapadnom zidu hrama koji se oslikava kompozicijama koje pripadaju Presvetoj Bogorodici. Zbog toga što na ovom delu hrama će se oslikati kompozicije koje će ukrasiti budući paraklis, odnosno kapelu Presvete Bogorodice. Ja sam ovde sa svojim mladim kolegama, članovima tima, Perom Cvjetkovićem i Milošem Vasevićem, i mi na neki način prilikom oslikavanja hramova, koliko god su oni izazovi za nas, oni su s druge strane pre način života u jednom umetničkom i celovitom životnom smislu. Šta je nebo, šta će nam nebo, kada smo mi svi sami nebo. U toj tajni mi želimo da pokažemo da smo parče neba spustili ovde na zemlju, da bi mi u stvari pokazali one reči svetoga Justina koji kazuje da je čovjek 99% nebeski. U tom duhu da nastavimo započeti posao blagodareći prethodnim i svim drugim dobrotvorima i naravno svim budućim. Ovaj posao živopisanje kao životni poziv jeste zaista pre svega način života. On kompletno integriše, čini mi se, moje kompletno biće u kontekstu odnosa prema životu, stvarnosti i umetnosti koju sam se bavio pre nego što sam upoznao crkvu. Upoznavši crkvu, opredelio sam se da ovo zaista moj bude celoviti životni put. Crkva Svetog Save je vaša kuća, dom Oca vašeg nebeskog. U njemu se odvija susret sa svetima, sa našim precima. Podržite započeti rad vašim prisustvom i učešćem.